to je, da. Da, da, da. Mi se gorim, mi se gorim. Vuč. Vuči me. Možda je izašao, ne? Mislim da je izašao. Da, da. Tako, prestao me, ja.
Da. Da, evo ga. Idi pa tu što si dao. Ovi stani on svaki. Ma da, bilo gde. A dobro bilo. Ajde.
Bravo, Uroša, ajde. Ajde,
Trči bre. Ajde, gdje nije bre? Dajmo.
idi gore, idi na njega. Korner, korner. Da. Da. Ej. Pazi, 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 ne to. Thank you.
Da uraš asistenciju. Pa tako je vrijeme. Nastavi sad. Ne da. Dalje, dalje, dalje! Samo puno!